O, kakav elegantni stil. Koliko je gela stavio, plašim se da će dobiti diskus herniju. Ali i dalje izgleda kao Clark Gable, Madin Lozana, mislim Loznica. Gebo, Bog te... Gebo, znaš da mi je danas rođen? Zna vidi koliko je kovertu spremio. Prelazimo na sport. I ovoga puta prva je Marija Šerifović, šampionka u bežanju od novinara bez prepona. Bez pardona. Ali zato kao utešnu nagradu dobijamo Cecu Ražnatović, uvek spremnu makar i za osmeh. A procenat kuliranja 0%. Za razliku od Marije koja je ovim mahom prstića doćerala svoj procenat kuliranja 99%. Čestitamo. A gle čuda, šampioni u lickanju i pickanju su na muškarci, Keba i Đole. Ali čuti, sve je dobro dok nema vazelina. Snežo! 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 Izvini, smetaju mi neki ludaci. Po tome se znaju lutajući kamermanci. Ali zato je naš Mili uvek spreman da nas lepo prihvati. Hvala, neće se francuski ljubimo, bolje da se volemo na daljinu. Ana je spremila papir, a na papiru, brate, treba da piše slobodno gledajte, neću da vam smetam više. Šljivke, liznem te prezime, kad će bolan plata, hoću svoje pare, inače odoh konjic da živim od penzije, ba. U prevodu, daj bolan jarane platu ako želiš da me gledaš živog. Srčala vam polo osovina. Evo prio, sagnite se, molim vas da pogledate. Sagnite se, evo pogledajte. A evo ga opet čuveni dirigent. Nije od Milansku, ali je dirigent admiral od Grandovsku skalu. A još ako ta skala pokazuje nivo šašavosti, onda je on dirigent na visokom nivou. I on hoće da diriguje, neće niko da radi, bre. Kebo, možda jesi Clark Gable, ali Đorđe David sigurno ne mereš biti. Vidi, bre, kako se to radi. Uja, sad je prešao u ninja mod, je. Ovo me plaši je, bolje je bio kao mlađi kad je bio isključivo u ninja modu. Lele, vi koji ste otišli, ne vraćajte se još iz skloništa. Sad možete, pogled je mnogo lepši. Boske, popi to, pa je obrni da vidimo šta će ti pokazati šolja. Aha, sudeći po faci, ne moraš, izgleda ti je već pokazala da ćeš jednoga dana živjeti samo od penzije. Jao, pa dokle more? Mogu misliti šta bi bilo kad bi izgubio gledalce. Možda ni udar u najavi. Aha, to je ono od čega smo mi bezbedni jer nema u šta da nas udari. Lele. Po prvi put ne znam šta da kažem. Kebo! Kebo! Nisi Jagodinka Simonović, ali eto, samo da ti čujemo glas. Ma ne brini se, nećemo ići dalje. Što volim kad neko čapne cecu, odmah ustane da nam pokaže koliki joj je minić. Nit manje tkanine, nit veće uživancije. Faca zvana, sad baha te opletem, izgubit ćeš volju da pjevaš i u kupatlu. Šta im je ovoliko smešno, bre? Verovatno im ogledalca rekla da je Jelena Karleuša najlepša na svetu. Ogledalce, podhitno na remont. Mi se zezamo, a Keba ne samo u snu, zamalo poljubi njena medna usta. Ja, sad kad krene da se hvali ovakvim uspesima, Vučić će za njega biti mala maca. Pa i Keba pravi svoje tunele, samo što na kraju njegovih tunela očito nije svetlo, nego Svetlana. Lele šta ima prstenja. Ovako bi izgledala Nataša Bekvalac da je zadržala svo venčano prstenje. Da, samo što je Bog dao samo 10 prstiju na rukama, ona mora i na noge. Bože, baš si nepravedan prema ženama. Da ne bi pričao, on je poneo ovo. Samo kažeš Ceca, On podigne. kažeš Viki, On podigne. kažeš lutajuća kamera. On podrigne. Ceca i Mili su ponovo bliski, je li to završeno suđenje? U muško-ženskim odnosima vazda problem sa tim sudovima. Lele, zabole ga glava od naše gluposti. Dajem oglas, ako želite da vas boli glava, ne morate se ženite, tu smo da pomognemo. Evo zašto Kebi ništa ne znači što ga zovu srpski Clark Gable, jer kad si pored Viki i Cece, veća ti je želja da budeš Slavko Štimac u pekari jednog varljevog leta 68. A ono što nikad nije kvarljivo i varljivo je naš mili grand žiri. Jedino što nas dvojica nikad od njih nećemo da doživimo da nam kažu lutajuće kamerice, samo da vam čujemo glas. A za ostalo da ne pričamo.
Poslednji pozdrav čoveku koji je ovih 16 godina verovao u ovu ludu ekipu. Uz to nam je ime nadenuo i to apsolutno odgovarajuće. Pa Sale, kume, Dišo, legendo, eto, učinio si još jedno čudo, uspeo si i nas da uozbiljiš. Ugodan ti boravak i među tim zvezdama gore. Zbogom i hvala na svemu, tvoja Lutajuća kamera. Ja, lepo mi je pokojni Ćale govorio za ženama i autobusima, nemoj trčati je. Ovo je bre mečka. A ko si ti da mi određuješ kakve ženske ću da volim? Automobil Mercedes bre. Zanemarite on od malo pre. Ali kako ne voleti mečke kad iz njih izlaze ovakve mačke. Ćuti sa te mačke da ti isprikrika ne klepi taške, ima da te otrese ko kolce sa Ramoniku. Bijenje zvano taške tamana. Stiže nam i admiral, general, vojvoda, ali koji zna da kaže V. Misliš R? Pa da, V. Mara smorena, verovatno od bebčeta. Ako želite kvalitetne podočnjake, rodite dete. Ako želite po kući štete, rodite dete. Maro, čekaj, daj nam izjavu. Što čekaš da dođem do vrata da bi me ti... Pa šta misliš o tome, što te zapitkujemo tek kad dođeš do vrata? Ma baš me briga! Izvini, Šemso, nismo te prepoznali. A voja i šljivke u fazonu, šljivke da jedemo suši. Šta tražiš po torbici, uši su ti ovde. Zoran Kuzmanović munja po sistemu, nisam doktor, ali mogu da pogledam. Šta ti iskusni fotograf, daj mu šuške i odmah će ti uradi i CT i rentgen i magnetnu rezonancu, ima da sijaš od zadovoljstva. Kako da ne sijaš posle toliko zračenja? Mi Bosanci to radimo ovako. Šta će ceci ovi kablovi sprovedeni u glavu, bre, zar nije rekla neću da budem ko mašina? I Mili kao boske voli brojanice. Sudeći po sfrabu u dlanovima, više voli da broji nešto papirnatije. Marija, Marija, vino mi noćas prija. Šta radi? Šta radi? Ti šta radi? Pa evo, spremamo se za prvi falš Srbije. Jel da smo najbolji? Sad lepo kad mu mekša stolica. Još da mu jezik smekša, da bude mekši prema takmičarima. Plašim se da će pre Dragan Stojković osvojiti svetsko prvenstvo, nego ovaj naš Dragan Stojković da smekša s jezika. Ana, ako se slažeš sa ovu konstataciju, samo namigni da ostane među nama. Mara opet iznervirala cecu. Pa dosadilo je da bude sama i nervozna. Nabaci ove cvikere kao da je učitelj. Pa dobro, takmičari kažu za njega da je veliki učitelj. Ma nisi dobro čuo, kažu da je mučitelj. Marija opet ima friz u fazonu, majko mila, sama sam ga pravila. I u narodu poznat kao friz po sistemu ofrlje. Mi smo možda šašavi, ali evo dokaza za onu s kim si, takav si. Brate, oni u kolcetu nađe grešku u koracima. Voju pogodila pesma, ali to je znatno blaže nego da te pogodi Marija Šerifović. I Tyson bi izbegavao žiriranje u Grandu kad bi video na koji način se Marija raduje. Moj Đole, od admirala do prašinara. Znam je. Očito se sprema da se ponovo vozi gradskim prevozom pa vežba guranje. Ali sad je gradski prevoz uznapredovao. Guranje je besplatno. Malo prepiranja, ali na kraju mir, niko nije kriv. Ništa nije strašno, smemo se kao ludna brašno. Sunce ti posle ovog neće im pasti na pamet da odu u teretanu. Sleduje ti upola mišića uz orkestar Mirka Kodića. Liči ćeš na nabildovana bića uz orkestar Dragana Stojkovića. Direktore, oni tamo ršum napraviše. Da, lupaš. I ja sam se čudila, otkud Ljubivoje Ršumović u Zvezdama Granda?
Blago onom ko rano poludi dobija na smislu. A što bi Žika Jakšić kad bi video Bosketa rekao, ni da poludiš, nikad nije kasno. Bravo Šapiću i hvala što si i ovdje uveo besplatan prevoz. Joj, što bi od Cece sad volao da čuje. Majstore, skidam se na sledeću. Đole ostvaruje san mnogih muškaraca. Doktor u duši stalno voli da ispipava da li ona konstantno ima temperaturu 39,2. To, Đokito! Poslednji pozdrav čoveku koji je ovih 16 godina verovao u ovu ludu ekipu. Uz to nam je ime nadenuo i to apsolutno odgovarajuće. Pa Sale, kume, Dišo, legendo, eto, učinio si još jedno čudo, uspeo si i nas da uozbiljiš. Ugodan ti boravak i među tim zvezdama gore. Zbogom i hvala na svemu, tvoja Lutajuća kamera. Ceca poštuje svoje fanove ko Vučić penzionere i rado im izlazi u susret za fotkanje i potpisivanje. A kako vreme bude prolazilo, za par decenija će biti menjam ploču sa potpisom Cece Ražnatović za stan u Beogradu na vodi. Nemo slučajno da nešto ne radi, onda dajem samo pola ploče. Da proverimo da li je istina ono ko ne voli životinje, ne voli ni ljude. Mara prošla test, voli ljude, a na naše veliko iznenađenje ovog puta ne beži od nas. A taman sam počeo da verujem da i nas vrstava među ljude, ali avaj. Avaj. Kuku Đole da nije korona, je. Ma jo, koliko je nabidlovan i korona bega od njega je. Čekaj Đole, reci, samo nemoj nešto bezobrazno. Hoću da ti kažem jednu stvar, sad bez zajebanja. Super što nije bilo bezobrazno. Demantovao me Milan, kakva mu je linija, mislio sam da nije jeo otkad je bio sisanče. Gde ima, tu se i prosipa, dokazao nam je Milan sa Kačkavaljem. A Stasita Viki Miljković sa svojim velikim podbratkom. Podbrdak, moj najbolji drug. Mora da je bilo par tezge uzastopce s čim Sneža ovoliko računa. Snežo, kad već računaš, računaj da ćemo i ovoga puta nemilice da vas zezamo. Šta je znači ova faca? Pa da se oduzela. Pa dobro, i oduzimanje je deo računjanja. Ana, jel da smo danas lepi? Joj, nemoj da stavljaš cvikere. U tom slučaju povlačimo pitanje. Dobro, i na što ti sad ličimo? Predivni smo. Da, kao mete za streljanu. Ne znam kako da se odrazim. Kroz mene prođe neka ofanziva i prosto bi teo da jurnem ko na bunker. Maro, jesi li nas bar malo zavolela? Aha, znači i dalje smo najgori od sve 50-godišnje dece. A voliš li nas bar kozet taština leđa kad polako odmiču? Ceca i Mili su prekinuli saradnju jer očito ni jedno ni drugo nemaju dlake na jeziku. Za Cecu ne znam, ali što se dlaka tiče za Milija, garantujem. Joj, kad bi nam sad gledaoci videli face. Nema potrebe, evo Mara i Voja nas najbolje opisuju. Dobro te znam. Međutim, sve su one pomalo veštice. Nego da i mi zapevamo. Ko si tata, Ko sim ja? Izgleda bolje da se držimo samo košenja i da ne pevamo šta radimo. A Mili i Boske su prešli na ribolovačke priče. Koji nam razljutija Vikija. Bre, sad je baš uzavrela južnjačka krv. A će bude cepaj Viki, udri Viki, Potepaj gi svi. A Boske, a šta misliš koliki nam je dug? Mislim da se baš i nismo razumeli, mislili smo na dugobanci. Dobar je Vosanac, dobar. Samo ga ne treba pitati u vezi... Tih finansijskih problema.
Pazi, natpis D2. Jel to znači da ako popije dizel da će bolje da meša? Ana, čini nam se da te Mili malo zajedno sa Bosketom zeza. Nemoj u glavu, pokvarit ćeš mu šiške. Voja u filozofskom razmišljanju, da li će me nakon ovoliko gledanja Cece ostaviti žena? A nameće se i drugo filozofsko pitanje. Gde sada nabavim još D2 dizela? Lele, baš smo ga smorili. Boske, hoćeš aspirin? Čekaj, on je muzičar, zavisi iz kog tonaliteta kuka, bre. Iz As je aspirina, iz ostalih su dispirin, gispirin. A ako ga toliko boli da za pomoć moli? To je već kukanje iz mola. I pored sve grand tuge idemo dalje. Ova grandiozna ekipa pokleknuti I neće. pored toga što ih lutajuća kamera svake sedmice su sreće. Da se oni pitaju, korigovali bi onu narodnu, nekom je život majka, a nekom lutajuća kamera. Zvuči baš surovo, Da sam na Munjinom mestu, ne bih se ovako čupa pojavljivao Miliju na oči. Da, čista provokacija. Konačno Marija da ne bega od nas, kao da smo zaraženi svim vrstama korone. Bravo, kako ste? Opa, čak nas i pozdravilo. Mali korak za čovječanstvo, ali veliki za lutajuću kameru. Znam šta kad crna mačka pređe put, ali šta znači kad ti siva pređe parket? Ubre, znači kada je već ovako zadigla rep da će ti parket uskoro biti klizav. Crna ili siva, bolovanje ti ne gine. Ana u svoje, pa ni ona nije rođena da živi sama u ovo vreme ludo. David uflekao Cecu. Kad pogledamo gde je uflekao, možda i nije baš slučajno. Pa Davide, od sad ti sve dajemo da je donosiš. Da znaš da od danas cijenimo tvoju smotanost. Šta je ovo Kermit u telu Sneže Đurišić? Sreća pa nas ne čuje, inače bi ruke koristila kao ukras oko našeg vrata. Le, Đorđe šminko i po grudima. Mene ne bi mogli, imam toliko malja da bi bilo kao da ideš četkom na četku. Ko mislim da... Šta ima ti da misliš ovdje, ja mislim. Jel da su šašavi ovi iz lutajuće kamere? Na čemu si, daj malo, Maro, sućem brke i osnovno sumnjam da sam u prošlom životu bio Krajević Marko, ali onda ispada da sam ja kriv za one vake, neke rupe na putovima, jer sam morao drumove. Boske, čini mi se da na kompjuteru mnogo koristiš plug-inove. O, divota, Đorđe ponovo poslužuje Cecu. Ceco, kolike su te tablete bi i konja smirile, kamoli jedan tanjušni cvetak za novetak. To ako popiješ neće te probuditi ni arlauk pevanja Jelene Karleuše. Konačno je farmacija našla lek i za to, Ljudi, hvala vam do neba. Hvala. Pretiraši ga. Ne valja ovo, puno će to ići lakše, demokratičnije, logičnije. Marija, kako se osjećaš kad gledaš lutajuću kameru? I posle neko neka kaže da smo mi šašavi. I molim vas neka neko donese karton za jaja, zlu ne trebalo. Viki, kako je to neprikladno ponašanje gde ti je Minić uglede se na kuma Cecu? Izvinite, druže direktore, omaklo mi se, a mogu li da se ugledam i na Mariju? Kad Ceca nabaci ovakav Minić, muškarci svi veseli i razdragani. I Cecu za Nobelovu nagradu za mir, kad bi ona prošla kroz Ukrajinu, sve bi stalo, David nastavlja da uslužuje Cecu, ali nikako ponovo da je polije, bre. A toliko smo se mi muškarci ponadali. Boske staje za čeplo, baš je za čeplo. Ništa što pumpa za biciklo ne može riješiti, ba. Ovako je kad Milija pogodi pesma. Da li je u kafani ovakav, da li se hvata za novčanika? Pa hvata se da ga da supruzi da mu čuva, da mu se ne omakne da zalepi pevaljki. Nose ove naočare za sunce, u studiju su, pa zašto pobogu je? Pa kad stalno govoriš kuma Ceco sunce moje, mora i prigodno da se opremiš. Kakva faca, kao da je ceo dan proveo na pančevačkom vazduhu. Ono kad te uhvati nostalgija za češljem, a nemaš svoju frizuru, Ono i kad ti Bruce Halter traži malo svežeg vazduha. A onda je rešila da malo potrči da joj vetrić kosu pirne. Ali je već na početku povukla ručnu. Po sistemu ja sam iz Kragujevca, opšte je poznato da sve što je izašlo iz Kragujevca brzo prokuva, zato bolje ručna na vreme. A Đorđe nam pokazuje kako izgleda Labudovo jezero na rokerski način. Mada ovo mu više dođe kao Labudovo jezero sa labudom koji ima diskus herniju. Boske, Mili samo hoće da ti pokaže koliko te voli, samo je malo previše otišao s to pokazivanje.
A evo nam i kolega po Dženkinu liniju. Marija, snimačice moja. Kako su neobično mirni. Kome je vukao za jezik? Koju pesmu peva? Onu šoferske tuga pregolema garant. Šta reći, kako ne zapevati? Da Samara, samo jedan tren, samo jedan tren, samo jedan tren. To je ta naša grand elita. Jao. Šta je bre Maro, što si neurozna? Šta radiš? Pa ništa, krenuli baki da odnesemo lek. Bako, evenas!